Šilja, šta juriš tu životinju? Ništa nisi vidio. Čekaj, šta se desilo ovde, a pretpostavljam okliznula i pala dole, a? Da, okliznula se, majke mi, nije. Ja sam ovako išao ovde, i ona prolazila ovako, išla tu. I ja sam slučajno ovako i ona pala i okliznula se. Au, vrate, to nije zjebanci. Uklizno si ovaj... Iskreno to nije zjebancija, brade, znaš to, jer pogledaj kako ovako nagla nizbrdica ovde, on je možda tela da trče ovako u stranu, pa je promašila korak, pala dolik sa pojasa, jebi ga, brate. Pala dolik sa pojasa. Mislim, šta smo mi, brate, retardirani da pričamo? Ja jesam, ako ništa. Ja sam to rekao što najgore. Pa da. Pala dole i sa pojela se. Evo, ako ništa drugo, polomilo si mu sve noge, a? To jest ovaj zemlja mu polomila sve noge. Brate, uganula nogu. I onda, dok je padala, izlomila je vrat i udarila glavu u drvo. Nemoj da seraš da vrat polomila, brate. Pa vidiš nekako je, nekako ide u... u Ž. A vidiš, stvarno, brate. Neko, brate, nadulo i se vrat, sigurno ćeš ispovraći ono što je, jel? Ajmo mi odavde, brate. Ništa, ajde ci idemo, brate. Nešto mi se isto sviđa što menjam uporno pol, brate, tog sorenja. Malo prvi kažem ona, sad on, brate. Nema veze. Nema veze, brate, to je životinja, ja nisam stručnjak za te stvari, brate. Glavno nekako... I oči. Ej! Šta je ovo? Čekaj, treba mi baterijska lampa za ovo, brate. Čekaj. Da li je to to? Što mi kaži da li je to to? Čekaj. Šta? Čekaj, gde je? Čuje? Evo ga! Evo ga, brat moj! Evo ga! Brate, imaš vuk očistu i jeze noge opet. Brate, sin nasuš nije stigao, evo ga! Pa gledaj, us sve ti jebem, čekaj. Okej. Brate, ja mislim da je ovo najjače stvorenje koje je ikad, ono, počelo da egzistira. Vidim. Ako ti sin ovako ne izgleda, brate, neće se družimo više. Sad ću ga zapati, čekaj. Aha, će me bije. Brate, vidi, pokušao da mi zagrli. O, pokušao je previše, brate. On je bio previše ambiciozan za svoje snove. Uo, zmaj. O, šta je ovo? Opa. Veliki vuk. Shrine of... Ne. Rikn. Ne, kako si izgovarao ovo? Šta pokušao da... Rikn? Rihva. A ne, ne. The Shrine of... Da, tako nešto. Definitivno. A sad ću još jedno prodam dušu djavu. Nemoj, brate, opet, koji ti uput za ovaj mesec da prodaješ dušu djavu? Tek 41. U, brate, mora da prestaneš tim, ne valja to za zdravlje, čusam. A, ovaj će želudac da zajebava od toga. A, iskreno. E, zašto ima crveno kuće koje svetli tamo, brate? To je zec. A, brate, to je ono veliko crveno kuće, kako se zove, beše klitoris, brate, ne? Ne, kako se zove onaj crtani glupi s ono veliko crveno kuće, brate? Mogu se... Da si rekao, kako si to? Ovaj, bre, bože, sad sam ja zaboravio, ti nisi naravno. Bože, pravo, ne? Okej, ovo je 100% jedan boss. Ej, jeste, o-o. Ne, loše kuće. Brate, kad mu otkazali crtani, mnogo je nešto nadrkano, ako ćemo iskreno. Pošteno. Brate, ja ne znam šta se dešavam, sam mi se kaže da se on teleportuje, brate. A ne što je najbitnije? Crvani pas, propo. O, dok se teleportuje, on meni ujeda, brate, što je noge. Što doživljavam, bre, ovo? Nema šanse protiv mog... Hammer of Death. Okej, dungeon, brat, idemo. Okej, idemo dalje. Evo ga, još jedan. To je to. O, vidi ovaj svetli zeleno, brat. Če ti prenosi sidok tu, Dani. Dobar. A da, nije više sidok, to je ono bolest, sad je ovaj COVID-19.
Da. Ovo vidi, ima još. To je to. Uvijek ima još. A pazi, ja krećem da udaram i otvarim, kao ovo vidi, ima još, kao da samo on iznenađem, brate, time. Brate, pogledaj ovog lika. Pogledaj ga, molim ti, brate. Koliko mu blije ovdje, ovako si ja trenutno osjećam. Iskreno, ovako su svi državljeni Srbije tokom ovog karantina, brate. Bukvalno. Vidi, vidi. Ua, pušite ga veštice, aaa. Okay, ua, veštice. Neće se sad praviti na pitke, a? Pagani jedni, aaa. Šta ima ovdje? Meni se sviđa u ovdje, brate. Svi misle što si bleo na vazduhu. Čekaj, ovo ulaz za pako, šta je bro? O! O, e. Ne, mnogo ljudi ima ovdje, pravo da ti kažem. Fak. Brate, napadaju me dva džinovska skeletona. Vidim. Da ti iskreno kažem, mnogo ljudi odjednom ima ovdje, brate. Ja ne znam kako se to desilo. Brate, ovo ti je pokvali prevod za topla braća, brate. Ja, ovi likovi su stvarno topla braća, vrate. Na temere ovaj lik ima mač koji se ono sija. Beži bre skeletu! Ali, uf, sve ti imam. A nemoj mi se češ pod kolenica, bre. A brate, ovaj lik je nenormalno brz. Lov, ja sam lov. Nisam lov, dobro, nisam lov. Što je to? Umri, satana! Gdje imamo, o, dobio sam ovaj Emerald Crystal Skull i Flashbound Hammer, šta je bre to, vrate? Čekaj, odakle više izlazite se? Čekaj, vidim šta sam dobio, baš me zanimao, vrate. Samo ti gledaj. Sad ću ja da ti pognem, vrate. To, da, opuštenu skroz, imam sad tu kontrolu. Vrate, iskreno da ti kažem... Dobio sam dildo koji je zaražen sa neku bolest, brati. Imam malariju, brati, viš komarci izlaze na epu, gledaj, brati. Baš ono, mistično. Brate... I Guardian Tomahawk, idemo bre, ide gaz bre. Zašto, brati, svega mogu si što dobio, mi dobijemo je Benji Čekić. E, imaš i ovdje Epic Tomahawk, brati. E, stvarno, ne znam što, brati, smo dobili taj Čekić. Odeš u dungeon. Pobiješ 10 bossa, dobiješ čekić. Thank you, game. Idem ja i moj čekić side, vrate, napolje. Nije side, izvini, malario, vrate. It's a me, malario. Ja sam dobio Beni čekić uhlitih, a ti si dobio malarični čekić. Iskreno, ne znam ko je zajebanio od nas dvoje, vrate. Ne znam, brate, ali bukvalno smo dvije hodujuće bolesti, brate, dva jahača apokalipsa. Iskreno, brate. Mislim, a? A pa da. I know what I'm doing with my fingers. Evo, okej. I ovo stavimo i ovo. Otvorili smo, brate, ovaj portal. Ovo što mi se ne sviđa kako ovo izgleda. Moram opet da prodaš dušu djavolu da bi ušao na gleda. Ajde. Okej, dva čoveka. Jedan portal i mnogo sreće. Opa, i ušli smo kroz portal, čić. Wow, koliko divno mjesto. Vidi, ljudi koji bleje. Vidi, čovjek koji je jako krvoločno ubijen. Ima knjigu. Pravo je, pa prvo što vidimo jeste smrt na sve strane. O? Evo ga. Evo ga, Batas. Sin! Vidi, ja ću zagrljati, skoči i zagrlji tako. Spavaj malo. E, ima rog, brate, tu će nam trajati s nje. Ok, skupio sam rog. O, evo ga, sin opet. Sin se mnogo brzo... E, sin je naoružan ovaj put, brate. Ne! Naš sin je bio u zatvoru, vrati, pa je naučio nove poteze, vrati. E, uzmi, ima taninu unutra, uzmi to, to će nam treba. Ohoho, vidi ovo mjesto. Da li baš romantično, mogu ti reći. Zamisli sad čuješ
rečanicu od mene ne mogu ulazi u kuću. Ne bi si iznenadio uopšte. Šilja zvani kompas. To je to, kuća je gotova, ba to.